Da. Evo, sedi opet u ograde i na standardu snima i kaže neće... Ja sam iza ograde, kaže dečku, nisam preskočio unutra, ovo je javno dobro, ja ovde imam pravo da prolazim i to je moja stvar. Ja snimam ovu penu za koju smatram da može da ugroze ljude. Ne interesuje me, ne ustaju, ne ostaje, ja se ne razumem ono tamo. Razumeš? Dobro, gospodin, hoćete da prekinete snimanje ili da zovem policiju? Još jedna vas pita. Pa zoveš policiju? Ne, prvo zovem šefa. A šefa, zovi šefa, neka dođe i nek pokaže šta smem, šta ne. Neću šefa da zovnem da dođe on, nego ću ja policiju da zovem. Zovi policiju? Dobro, pozvat ću. Zovi, evo, zovi, ja čekam. Ništa. Stvarno ću vas čekam. Hajde. Pozdravi šefa puno.